vam kažem, za mene stvarno jeste vešt što ste vi danas ovde došli, zato što smo vas zvali, ja sam vas lično zvala najmanje pet puta. Pet puta povodom istih termina. Dakle, kako vam kažem... Ja radim emisiju subotom i nedeljom. Znate da nisam tu u nedelju. Kako ja znam da vi niste tu u nedelju? Zato što sam napisao to. Nije bitno, znači suština je sledeća. A vi ste u firmi? I šta, zatvorena vrata od kancela, zaključeno? Znate kako, mi radimo. Ali od kuće. Ne, da, sa placa. Sa placa! Sa placa. Sa placa se radi. Nedelja, kad je otišao Hasan.